Dobro veče svima. Ja sam Miloš Toma, dolazim iz Pančeva, studirao sam književnost i predstavit ću vam se s jednim fragmentom iz svog romana Mesto mleka pilula, a on kreće ovako. Kada su ljudi koje sam nekad poznavao videli kako živim, pitali su me zašto. Ali nema koristi od razgovora sa ljudima koji imaju svoj dom. Oni ne znaju to kako je to kada tražiš dom u drugim ljudima. Ne znaju da bi mi dom bio svaki kamen koji spustim glavu. Ali ja sam znao. Pre svega naš je problem što se tako jako zaljubljujemo, a posle nismo spremni da se obesimo. Živimo li mi tvoj san? O čemu si sanjala dok si nam drobila dušu? Ostavi ljude. Samo ti pođi u svoju samoću. Suze će te moje pratiti. Ti ljubiš onoga koji je želeo stvoriti nešto iznad sebe samo. I tako propadaš. Pa hajde, moćna šumska veštice. Pusti suze, prizovi kišu, ugasi požar koji bukti u nama. Ne možeš, ti nemaš suze, ti nemaš srce. Kladim se da nikada u životu nisi plakala. Ali voljela bi da to sada možeš. A ono, ako ništa drugo, makar da ubožiš svoju bolu. Jesi li za mnogo sreće svoju bolu kupila? Hvala najljepše.